I onda, će par ovdje ljudi od tima, jer razumiješ, nisu mogli ništa ovako, ja nekad da stigim i ovdje me opalio kartu. Neki cigari su te pare, one klinice. I sad ja sam tu prosio za koru lepo, a ne bih želeo da stigim. Aha. Pa dobro, zato što u principu je nebezbedno da ste ovdje, pa... I kartom, ono, nisam mogao da stigim kako mi jednom udario pesnicom, ne bih želeo nije opće za širu. Stavit ću ja mrlju na lice, ne brinu. I zalepile me kartom po glavi. Sad ćemo snimati ovdje, reći ja Milić, ja sam pozvao za ljudi. Se žulim dalje. Evo čovjek, vi ste snima njega. Mene, evo ja snimaš. Ma ne. Pare se da, da se